ograđeno. Pa ja ću sad da vidim ako više nema, će 6 sati da nešto snimam i doću da pojedem ono nešto što ima. Ušto sad se uvara je. E, mogu bi se da se mi to rekao. U šta? Pa, nije mi treba. Treba sam to što si ti rekla. 2-3 dana i št, paljba. Nije lepo. Na tebi da kažem ja paljba. Zašto? Pa zato što je pametnije. Pa ću kažeti, nije lepo sam. Pa nema veze da mi je lepo i nije lepo. Pa ti je lepo. Pa nema veze, jeste. Kakve veze to ima? Ali samim počinješ malo da mene. Da, dobro. Se raspravljaš puno, da pričaš puno i da nas utražiš puno. Ne traži me ništa. Ja sam samo samo mi to u glavi. Pa to? Nema tu šta samo, ja sam ti rekao. Dobro. Ja se pomiriti neću. Možda i neću ni pričati, vidiš da je to kako. Što to meni je s tobom? Nije. Onda je makica spokojnija. Makice. Kako sam gladna. Pa, jedan malo što imamo. Kako ću reći da nisam neće to zemlje? Malo što, odakle znam kad će još 6 sati kad bude rođen, onda 11 uveče. Sorry, sad može kad dođe. Mislim, ako ti pitao. Šta? Pošto tako razmišljaš, što mu onda ne veriš. Zato što si obećala da nećeš. Pa neću. Šta nećeš? Pa neću ništa loše. Pa ne, obećala si to sad. To mi pitaš, obećala si. Uff, ne sviđa mi se ovo. Pa šta ti se? Ma ne sviđa mi se ovo priču uopšte. Šta? Ne. Dobro, šta sad? Šta se deraš onda? Ne deram se. Pa šta? Ja volim kad si ti prameni onako. Biću da. Ali onda ne smeš da čačkaš nešto. Da. Evo da me čačkaš. A mogu da ti kažem? Gledaj da zaobilaziš. A što ono sam kad je? Kad je baš? Baš nešto. Uff! Kad je baš neka frka, da. A. Ovako me posti. Da. Može? Poveća. Čuo? Nemoj vam ćeš kaži obećaj. Znači, bit će frka. Neće biti ništa i obećaj. Obećam vam. I ti si ko malo deti, ti voliš da se raspravljaš sam, vinala sam. Kada, sina? Da. Ma. Malo da vidim kako razmisliš. Tazi su ukljeno 600 magnuma. Hladno.